Na virtuelno putovanje kroz radno mesto zavarivača kao i upravljanje neophodnim alatima zainteresovani mogu uz pomoć VR naočara, odnosno virtuelnog asistenta i u pirotskom Job Info centru. Osoba koja hoće se upoznati sa zanimanjem kako to u suštini izgleda, šta je zavarivanje, koji su alati koji se koriste da, kažem, dohvati pomoću joystick alate, vidi, da robotu da mu objasni čemu to služi, kako služi i naravno stavi kasnije opremu i sa mentorom koji je naravno preko puta njega na stolu, proba da odradi taj neki mali var. Vrlo interesantno jer će mentor kao, naravno, pošto je ta virtualna realnost takva, daje nam mogućnost da probamo da ko bi jagi zaista nešto da radimo, jel te? Ovaj mentor će ga uputiti da li pravilno drži ovaj alat, da li treba da približi, da li treba da se ubrza, pojači, davaće neki feedback. Ubrzaj, uspori, pazi, malo više, malo niže. Tako da, vrlo interesantno, naravno, nije to realno skroz zavarivanje, neće moći da steknu sve kompetencije, odnosno znanje i stavove veštine koje su potrebni za obavljanje te delatnosti, ali jeste vrlo dobro da steknu opšti uvid šta je to, kako se radi, da znaju da li je to za njih, da li mogu da se oprobaju u tom zanimanju ili ne. Očekuje se i izrada aplikacija za druga zanimanja, elektromonter, pomoćnik kuvara i viljuškarista. VR naočare će se koristiti i prilikom posete školama gde se realizuju grupna karijerna savjetovanja. Ovo su samo neke od usluga u pirotskom Job Info centru. Naravno, i tokom celog leta smo dostupni u kancelariji u Bogojavljanskoj broj 3, od 8 do 3 svakog radnog dana za individualna karijerna savjetovanja. Takođe i za izradu CV-a, motivacionog pisma, simulacija razgovora sa poslodavcem koje radimo, tako da zaista imamo, da kažem, spektar usluga koji mogu da pomognu bilo kome je potrebna pomoć i podrška na putu razvoja svoje karijere. Mi u bazi podataka imamo skoro 5000 ljudi koji su prošli neki servis, odnosno koji su dobili neku uslugu kod nas. Od toga je 200 ljudi, čak i preko 200 ljudi zapravo učestvovalo u obukama na radnom mestu, koje su, da kažem, jedna od naših najefektivnijih mera, zato što preko 60% ljudi koji su bili na obukama su zapravo i ostali da rade u kompanijama gde su se obučavali, što je nama naravno jako značajno. Ti ljudi za nas nisu samo puke brojke u našem sistemu, već su to ljudi koji često dolaze kod nas, koji zaista su dobili čak i po više usluga od samo jedne, tako da to je ono što je nama zapravo najvažnije, da je tih 5000 ljudi zapravo dobilo podršku koja im je bila potrebna. Pirotski centar je prvi tog tipa u Srbiji i bio je svojevrsni inicijator za otvaranje sličnih, te sada u državi postoji mreža Job Info centara.